Ko ste vi? Novina televizije Pink. Vi niste novina. Da li je u redu da neko od vaših simpatizera kaže neka ga ubiju? Koga da ubiju? Misleći na Vi ste predsjednika Srbije. izmislili atentat večera. Vi ste objavili da se ovdje dešava nekakav atentat. Šta znači to neka ga ubiju? Vi prenosite atentat uživo. Vi niste normalni. Vi ste prošli put, ako se ne veramo, u martu Vi mjesecu dižete nasilno paniku i ušli u pravite haos televiziju u RTS. državi. Vi Jeste širite ušli lažne prošli vesti. put Kakav nasilno u atentat? RTS? Kakav atentat? Vidite vi negdje atentat ovo? Ja vas Čemu samo vi pitam pričate? kako komentarišete to A što to vaši što je vaš šef simpatizeri politička kažu neka ga kukavica i ubiju. što večeras ne sme da dođe na upitnik i što će negdje drugo možda snima emisiju, što se tako uplašio govoriti 3 njemu. studentkinje. To je drugo pitanje. Znači ja vas pitam, gdje vi vidite atentat? Zašto ste objavili atentat? To što vaši simpatizeri malo pre pričaju Koji neka ga simpatizeri? ubiju. Čiji simpatizeri? Evo, Ove dame malo pre sam ovdje, bio evo pitajte prisutan, njih. jedna žena je rekla neka ga ubiju. Koga vi više lažete 8 godina? A neće ljudi da trpe više vaše laže. Hoćete da se izvinite za prošli put što ste nasilno upali u RTS? Je li došlo vreme od marta meseca do sada da se izvinite? Vi nećete imati vremena za izvinjenje, vi ćete direktno u zatvor sa televizijom. Vi to pretite. Direktno u zatvor, da, Vi ja vam ćete obećam. odlučiti to. Ja vam obećam, televizija Pink će biti zatvorena, a Željko Mitrović će završiti u zatvoru. A ko ste vi da o tome odlučite? Zašto pretite? Zašto pretite po Ja vam obećam. Obećava, ne Ja preti. vam garantujem. Televizija Pink će biti zatvorena, a Željko Mitrović će A na završiti u koji zatvoru. način ćete vi to da sprovedete? Što će Zakonski. političkih promjena, normalna policija, normalno tužilaštvo, Pa jel normalni znate sudovi koliko imate da podršku pitaju građana? Željka Mitrovića zašto nije platio porez, Platio zašto mu je da država poslednji dinar, oprostila mislim, porez, nemojte da govorite neistinu. zašto mu država daje subvencije za izvoz, Nemojte da govorite zašto neistinu, država vrlo dobro znate da finansira ste im televiziju uzašli sa Pink svim koja je takvim propagandna mašerija Srpske napredne stranke i jednog ličnog režima. Obesmišljavate Dakle, nam. budite sigurni da ćete biti zatvoreni, da će vam biti oduzeta nacionalna frekvencija i da će Željko Mitrović I završiti hoćete u zatvoru. ponovo da dođete sa vašim aktivistima da tučete novinarki ispred naše Ne, televizije? kao što vidite, mi smo mirni i nenasilni, ali mi ćemo se suprotstaviti vašem šefu. Mi ćemo smeniti vašeg šefa, Nasilno budite nije bio uvereni ni u to. prošli put upad u RTS u martu Vi mesecu. niste novinar, vi ste partijski novinar Vi niste Srpske neko ko napredne može o tome stranke. da odlučuje. Nemojte glumiti novinara, mnogo ste smešni kao novinar. Ajde, vidimo. To je to.